GB Nilsena, emisija Dobro jutro Jovana i Srđan bila je u ponedeljak i utorak najgledaniji jutarnji program u Srbiji. Hvala vam na poverenju. Radnik Azotare u Pančevu Goran Pejić preminuo je juče zbog gušanja amonijakom koji se izdao nakon pucanja diftunga u pogonu Karbamid. Nakon te nesreće, još jednom se postavlja pitanje da li poslodavci širom Srbije poštuju zakon o zaštiti na radu i o tome ćemo mi ovog jutra da razgovaramo sa našim gostom. Zoran Vujović, član odbora za bezbednost Saveza samostalnih sindikata Srbije. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro i dobrodošli. I na telefonskoj vezi imamo Mileta Bosnića, on je pomoćnik direktora Azotare. Gospodine Bosniću, dobro jutro. Dobro jutro, ja se čujemo. Mislim, čujemo da... se, da. I hvala vam što se uključujete u naš program. Ispričajte nam šta se tačno dogodilo juče u Azotari. Pa juče oko 12:10 časova izbio je dihtung na indikatoru protoka na drugoj platformi u pogonu Karbamida i izbio je amonijak i smjenovođa se u tom trenutku našao u neposrednoj blizini i udahnuo je amonijak i jednostavno više nije bilo mogućnosti da se bilo šta učini. Dobro, iako šta su na vreme reagovali. Dobro, šta je dovoljno do toga da dođe do ispadanja diktunga? Zašto je došlo do takvog kvara? Mi očekujemo nalaze inspekcije. Trenutno su u Azotari inspekcija za zaštite na radu, zaštite pokrajinska za zaštitu životne sredine i kriminalistička, znači ispitujemo sve mogućnosti. Sad bilo bi neodgovorno i neozbiljno da dajemo bilo kakvu izjavu, ali ono što možemo da kažem u ovom trenutku da je u redovnom remontu taj pogon bio kao i svake godine, pošto je to procesna hemijska industrija i redovno je pušten u pogon i on već je 10 dana radio normalno i jutarnja svakodnevna kontrola je završena i nije ništa ukazivalo na bilo kakav problem. Šta se desilo u tim časovima u ovom trenutku precizno ne znamo dok inspekcijski organi ne završe, a mi očekujemo u ranim popodnevnim časovima da dobijemo potpunu informaciju i inspekcijskih organa. Da li se ovo desilo prvi put u Azotari, incident ovog tipa? Pa incident ovog tipa jeste. Jeste. Kako je zaštitnu opremu imao radnik koji je umro? Pa on je imao klasičnu zaštitnu opremu koja se po propisima nosi, znači po zakonu koji ima u sebe. Apsolutno svoj, jel? A što to znači klasično? Pa jeste ono što mi znamo. Znači oprema postoji u fabrici i on je iskusan čovjek. On je već 4 godine poslovođa u tom, pardon, smjenovođa u tom pogonu. Znači on je iskusan radnik, jer ne znamo u ovom trenutku, jer ništa nije ukazivalo na bilo kakav problem. Dobro, ali da li sad ovo dovodi u pitanje sam kvalitet opreme? Jer ako kažete da imamo klasičnu opremu, a to se dogodilo što se, nažalost, i dogodilo, tragedija, da li je sada ovo prilika da se nekako unapredi ta oprema, da se uzme nova, da ne bude klasična oprema, nego da bude neka specijalna, vidite što se desilo? Vjerojatno nije, jer ništa nije ukazivalo, nije imao gas masku u tom trenutku, jer je to naglo, znači nije on imao priliku da je uopšte stavi. A nije stavio gas masku? Da. Nije stigao? Jer ništa nije ukazivalo na curenje amonijaka, znači prošli su tu redovnu kontrolu. A šta se u tom trenutku desilo, kad je on bio tamo, mi je ovaj čas ne znamo dok inspekcijski organi ne završe svoj posao. Sve bi bilo nagađanje. Da, koliko je ljudi imalo pristup tom mestu gde se ova nesreća dogodila? Dakle, da li je gospodin Pejić jedina osoba koja se nalazila na tom mestu u tom trenutku? U tom trenutku, da. Pa nešto prije, bilo je njih četvero, tu je bila je i direktorica samog pogona i još dvoje tehničara. Ništa nije, kažem vam, ukazivalo. Znači, u trenutku je on kod tog dijela gde se akcident desio bio sam. Znači, ali imaju pristup, naravno, i direktor, odnosno šef tog pogona, smjenom vođa, tehničar. Da, ispričajte nam tačno šta se desilo. Dakle, kako kažete, pukao je taj dihtung, iznio se... Tu je probilo, da. Šta kažete? Tu je probio amonijak. Probio, dobro. Dakle, i onda je bio gospodin Pejić jedini u tom trenutku u toj prostoriji i udahnuo je taj amonijak. Amonijak jeste i
kad su videli da se to desilo, automatski su ovi iz pogona amonijaka isključili, amonijaka, vatrogasci su došli na lice mjesta i hitna pomoć, jer taj amonijak se jedino vodom, znate, razblažuje i sprečeno je bilo kakva dalja, kada, znači nije I bilo opasnosti. I zatekli su gospodina Pejića u toj prostoriji? Jeste, u besvesnom stanju i pokušana je reanimacija, ali nije se uspjelo i zahvaljujući brzoj intervenciji nije bilo nikakve opasnosti za ostale radnike u samom pogonu Azotari, niti za grad, za bilo kakvu ekološku katastrofu. Dobro, a zašto ste vi sada, što biste vi promijenili u Azotari posle ovog incidenta? Dakle, očigledno treba nešto promijeniti sada. Šta ste vi naučili iz ove nesreće? Pa evo ja vam sad ne mogu reći dok ne budemo imali tačno šta se stvarno desilo na licu mjesta, jer niko sem pokojnog tamo nije bio, znači inspekcijske službe će tačno utvrditi šta je bilo, ali pazite, to se nažalost u hemijskoj industriji dešava, ali nakon analize mi ćemo vidjeti i obavijestiti javnost da li je tu bilo nekog ljudskog faktora ili bilo šta. A kada očekujete da će biti rezultati tih svih analiza? Mi očekujemo u toku ranog popodneva, ako ne sutra sigurno, pa ćemo i obavijestiti javnost, a i mi sami ćemo izvršiti analizu, jer i naše službe učestvuju u Da, niko od vas, dakle, ni direktora Azotare, ni vi, ni ljudi koji se nalaze na vodećim, odnosno rukovodećim pozicijama, niste bili u mogućnosti da dođete kod nas u program ovoga jutra zbog nekog sastanka. Jeste, evo i tu je i inspekcija i mi, ako sve bude završeno, moći ćemo sutra ili preko sutra, neće biti problem, ali da ne bi jednostavno dovodili u zabludu, da ne ispadne, da ne govorimo nešto što se stvarno nije desilo, znači očekujemo stvarno analizu i nikakav problem neće biti da se obavijesti. Da, dobro, ni mi da bilo šta tu... Naravno, da. Dobro, hvala vam što ste govorili za naš program. Zorane, mora da se nauče nešto iz svake nesreće, da se prvo vide koje su tačno uzroci, nekako logično, i da se preduzmu, da se naprave nove procedure, ako je potrebno, da se ta ista nesreća ne bi događala ponovo. Dakle, da nešto naučimo i da unapredimo proizvodnju. Da li to mora da se uradi i u ovom slučaju? Da, razumem. Ono što treba da kažemo, to je da nam je ova godina počela baš neslavno kada je u pitanju bezbednost radnika na radu, smrtni slučaj. Jedan mladi čovjek je poginuo, njegova porodica će do veka patiti. A da li šta poslodavci uče i smrtnih slučajeva govori i sama činjenica da je u 2016. godini bilo 32 smrtne povrede na radu. To je ono kad U celoj Srbiji. To je ono kad čovjek odmah pogine. Ne daj Bože. A 16 povreda na radu sa smrtnim ishodom. Znači čovjek je doživio nesreću, u bolnici je preminuo. Znači 48 povreda smrtnih na radu je bilo prošle godine. Pretprošle 2015. je to bilo negde oko 22. Evo, kao što vidite, smrtne povrede se povećavaju. Šta mi iz toga da naučimo? Mi iz toga možemo da naučimo samo jedno. Da su poslodavci, neću da kažem apsolutno, ali veoma neodgovorni kada je u pitanju bezbednosti i zdravlja na radu. Odnosno... Ali zašto im vi to dozvoljavate? To mora da bude jedna od uloga sindikata. Podnosite krivične prijave protiv svih njih. Da, kada je u pitanju krivična prijava, to je vrlo zanimljivo pitanje. U krivičnom zakoniku postoji jedno krivično delo koje se zove nepridržavanje mera zaštite na radu, ali ono je predviđeno u okviru umišljaja. Znači, morate da budete svesni da svesno ne preduzimate mere bezbednosti i zdravlja na radu da bi bili krivično odgovorni. Ovako, vi se polako izvlačite, preduzeli ste mere, kao što čujete od direktora, preduzeo je mere bezbednosti i zdravlja na radu, on imao lična zaštita sredstva u skladu sa zakonom, vjerojatno imao akt o proceni rizika, radnik je poginao. I na kraju će se svesti na to da niko nije kriv. Ja bih voleo da ovu priču ne završimo juče i danas. Bila je vest, radnik je poginuo i to je sve okej. Nego da je nastavimo u nekom vremenu, da vidimo šta će se desiti, kako je moguće da probije diktung. Pa kako je moguće? Objasnite nam. Moguće je, pretpostavljam, iz razloga što je bio star ili je bio nije bio pravi. Dobro, ovo su sada sve nagađali. Spekulacije, da. Naravno, znači prosto diktum je probio. A reći je neko, pa može da probi svaki diktum, pa može da pukne cev za vodu, dešava se svuda, ali negdje ne sme da se dogodi. Ono što je važno, kao što je hemijska industrija. Ono što je važno, ja mislim da treba, nemam pravu reč, a ovu ne smem da izgovorim, povećati, možda ne znam u kom obimu,
sankcija protiv poslodavaca, da on tačno zna ako se desi smrtni slučaj da ide u zatvor. I tu nema više, ja znam, učestvovao sam u mnogim pričama gde su poslodavci obučavani, savjetovani, edukovani, objašnjavali šta zakon o radu im je bio približen, ministarstvo je radilo sve podzakonske akte, znači sve postoji. A povrede se i dalje događaju. Znači, poslodavac mora... Znači, mora da se promeni zakon. Kakve su vaše mogućnosti da utičete da ovo bude sastavni deo zakona? Mi moramo preduzeti, odnosno tu predložiti nekoliko mera. Da se izmeni krivični zakon, to je pod broj 1. Pod broj 2, možda prosto poslodavcu koji, recimo da izađemo iz ove priče, poslodavcu negde u građevini gde mu se desi smrtni slučaj, treba mu odmah oduzeti gradilište. Tamo gde mu se desi drugi smrtni slučaj, treba mu trajno zabraniti da se bavi tom delatnošću. Ovakvi slučajevi moraju da se svedu na najmanje. A dobro, o čemu je reč? Dakle, ajde da ne gledamo jednostrano ovu priču, zato što ne znamo šta se desilo, još uvek ne postoji izveštaj. A šta ćemo ako se, recimo, desilo da je, eto, na nekom gradilištu ljudski faktor problem? Dakle, ako je ljudska greška problem, šta ćemo onda u tom slučaju? Dakle, ajde da se vratimo mnogo unazad. Zar ne bi trebalo da na adekvatan način obučavamo radnike koji se bave opasnim poslovima, ovo spada pod opasan posao? Dakle, da li su ljudi koji se zapošljavaju u industriji, ljudi koji znaju da neće biti dobra plata, pa onda može da završi koju god školu pa da se zaposli, nedovoljno obučen kadar, da li se zapošljava u poslednje vreme, da li o tome vodite također računa? Da, naravno, ono što hoću da izbjegnem ovde, a to je da je radnik koji pogine kriv. U svakom slučaju, po zakonu, poslodavci sprovode određene, ja bih rekao, često i proforme obuke radnika vezano za bezbednost i zdravlje na radu. Međutim, ako radnik ne nosi šlem, ako nije u opasnoj zoni sa gas maskom, neko mora da ga spreči, da ode ili da taj radnik takođe bude drakonski kažnjen zbog toga što nema šlem, jer život nema reprizu ako mu nešto padne na glavu. Prema tome, tu je odgovornost poslodavca. Poslodavac ne može samo da propiše meru, mora da ih sprovede. Ali ima i situacija da poslodavci daju novac da se kupi zaštitna oprema, a da radnici ne nose. Zato što ih niko ne prisiljava. Niko, ni vi sindikate, ni oni između sebe, ni niži rukovodilac, pa ni sam direktor. Ta oprema mora biti prilagođena ličnosti radnika, a radnik mora da nosi tu opremu. Pa čekajte, a znate da smo narod koji nije hteo pojas da nosi zato što nas to steže u kolima? Nisam vas čuo, izvinjao se. Pa kažem, znate da smo narod koji ne voli ni pojas u kolima da nosi zato što nas to steže. I smešli su oni tranci uvek bili nama ovde, kad dođe u Srbiju i sednu pozadnji i vežu se. To je uvek bilo smešno. Dok nismo shvatili koliko u stvari opasno, ako ono i za vas nije vezan. To vam je kao bombu da vas ne pozadnji. U tom lancu odgovornosti ipak moramo poslodavce da stavimo na prvo mesto. Naravno, i radnik treba da se pridržava mera, ali ako se radnik ne pridržava mera, poslodavac može da ga kazni. U ovom slučaju, ja bih voleo i svim drugim slučajima, i ovih 32 plus 16 bih voleo da vidim i da čujem kako su poslodavci kažnjeni. Dakle, kako se i koje su sankcije predviđene za one koji ne poštuju zakon? Mislim na poslodavca ili na... Tako, mislim na poslodavca. Na poslodavca se primenjuju dva propisa. Jedan je zakon o bezbednosti i zdravlju na radu, gde su predviđene određene, rekao bih, ne velike sankcije do 1.000.000 dinara za određene nepridržavanje, neispunjavanje zakona o bezbednosti i zdravlju na radu. Novčana kazna, i ona se izriče kad se utvrde činjenice da nije primenio zakon o bezbednosti i zdravlju na radu. Kad je u pitanju krivični zakon, ja ne znam ni jednog poslodavca koji je po njemu odgovarao, s obzirom da je standard vrlo visok. Znači, morate da imate svesno da ste namerno izbjegli da primenite mere bezbednosti. Dobro, ali ako je tako kao što jeste, a nije dobro da je to tako, koja je vaša poruka za sve radnike u Srbiji? Da li je poruka sami, imate sobstveni život u svojim rukama i vodite računa svaki dan? Da, nedvosmisleno da radnik mora da to ima svakog dana u glavi, da ide na radno mesto koje je opasno, da se pridržava bezbednosti i zdravlja na radu, da nosi lična zaštitna sredstva, ali poslodavac mora, još jednom, ne možemo da izbjegnemo njegovu odgovornost, da obezbedi radno mesto i da obezbedi radnu okolinu, da do ovakvih i sličnih slučajeva ne dođe. Hvala vam mnogo na gostovanju i mi ćemo pratiti i danas, a i tokom sutrašnjeg dana
ceo ovaj slučaj Azotare i poginulog, preminulog Gorana Pejića, radnika Azotare koji je usled gušenja amonijukom izgubio život. U Beogradskoj galeriji Progres u Knez Mihajlovoj ulici otvoren je festival Ru...